U Knezdanilovoj ulici u Beogradu oko podneva ubijene su dve starice. Kako se nezvanično saznaje, ubistvo je počinio sin jedne od njih. Fox televizija saznaje da su u napadu u Knezdanilovoj ulici broj 12 ubijene starice M.M. i F.J. Dve žene koje su imale preko 80 godina živele su u istom stanu sa osumnjičenim Z.R. Jedna od njih bila je težak invalid, dok se druga žena starala o njoj. Komšije kažu da je osumnjičeni i ranije bio problematičan, da je maltretirao prolaznike i prosio. Navodno je maloumana, a pronađen je u teškom zdravstvenom stanju pored dva beživotna tela i prebačen u urgentni centar. Policija intenzivno radi na rasvetljavanju tog slučaja. Ana Roland Grubić, Fox televizija.